Formalno kandidat za gradonačelnika, nažalost, Beograda ne postoji. On ne postoji, ako se ne veramo... Nemamo direktan izbor. Ako se ne veramo, negde 2007. godine kad je ukinut, mislim da su poslednji izbori bili direktni kad su kandidati bili Vučić i pokojni Neša Bogdanović 2004. godine. Od 2008. to ne postoji. Postoji lista koju predvodi jedan čovek. Obično je nepisano pravilo bilo uglavnom kod svih da onaj koji je prvi na listi je praktično i neko ko je prvi među jednakima ili ajde tako da nazovemo, neko ko ima najveću neku referentnu vrednost ili najviše ima osnova da sutra ukoliko njegova stranka dobije tu vrstu poverenja i mogućnost da sklopi... Kako govori istraživanje javnog mnjenja? Ne vezano zašto istraživanje. Pa kažete verifikovanje onoga što je negde referentna vrednost. Pa zbog toga pitam, referentna vrednost nečije, recimo moja referentna vrednost vezano o čemu pričam, ono što sam radio posljednjih 12 godina. Sad istraživanje javnog mnjenja, znate, vi možete da stavite i danas nekog narodnog pevača koji je izuzetno popularan i poznat, što ne znači ima referentnu vrednost da bi mogao da vodi tako jedan ozbiljan sistem. Tako da nije to baš uvek tako, ali svakako da morate uzmeti u obzir i to kako ljudi doživljavaju, koliko ima prepoznatljivosti i tako dalje. Tako da pokušam da odgovorim na pitanje. I ja bih trebao da budem prvi na liste. Liste će da budu, predsednik me je predložio na predsedništvu i to sad nije ni neka tajna. Sad, teoretski gledano, glavni odbor bi mogo i da odbijete njegov predlog, doduše to se do sad baš nije dešavalo, ali dobro, Bože moj, vidjet ćemo. Ne samo moje ime, mi treba da usvojimo obe liste, i listu za republičke izbore i listu za gradske izbore. Mislim da bi trebao 11. februara se održi glavni odbor, nakon čega se ide u predaju i raspisivanje. E sada, uglavnom je do sada taj prvi na listi bio tako se tretirao. Ja čak ni ne znam kod ostalih stranaka da li je... Mislim da je uglavnom to bila praksa čak od svih. Evo sad ne mogu da prenosim. Mislim da je prošle godine doktor Radojičić bio prvi, pre četiri godine bio... 18. jeste bio prvi, ali nije bilo tako jasno da kažemo istaknuto njegovo ime i nije se pojavilo u javnosti to tako, ali... Pa ja koliko se sećam, bio je baš onako, baš su bile eksplicitni bilbordi gde on stavio ispred ostalih. Doduše, ajde da se ne vraćamo, nije ni važno. U svakom slučaju, ukoliko budemo dobili poverenje ljudi, svakako da ćemo pokušati da u tom nekom novom mandatu, koliko budemo dobili. Znate, danas sam, u ovih 2-3 dana sam bio kod vaših kolega i nekako već polaze od pretpostavke da je to gotova stvar. Mislim, kako vam kaže, ja sam u sportu i u životu naučio, nema ništa nije gotova, naročito ne u politici. I dobiti poverenje ljudi, znate, ja se bavim ovim poslom iz 12 godina i nisam imao prilike za sebe da imam velike i snažne organizacije. Za svaki glas sam morao onako baš svojski da se potrudim da bi dobio poverenje građana. Ja pričam o poverenju na izborima, poverenju građana. Pustite sada da SNS i nas unutar stranačke organizacije, to je neka druga priča. Ja ovde pričam o poverenju na izborima. To je najvažnija stvar i to se nekako olako. Evo vidimo, opozicija s jedne strane je već odavno pobedila na svim izborima. S druge strane, neki takođe vlast kažu, ma nema tu šta, to je već gotovo, nemoj da izlazimo na izbore, da sednemo i samo da ispišemo onda ko je šta osvojio. Ja na taj način ne mogu da priđem svemu tome, a naročito ne tako jednim važnim izborima kao što su ovi koji idu na proleće i mislim da treba dobro da se potrudimo, da zaslužimo poverenje ljudi, da zaslužimo njihov glas i da jednostavno izađemo pred njih kako sa onim stvarima koje su rađene, tako i sa planovima. Sa čim izlazite pred građanima? Pa što se tiče naše liste, svakako ćemo izaći sa svim onim što je rađeno u Beogradu posljednjih 8 godina, jer mislim da je zaista puno urađeno. Ja to čak i kada sam bio u opoziciji nisam krio. Pa mislim da je dobro vozio. Ja sam rekao da bih verovatno 80% stvari sam isto radio da sam bio na mestu ljudi koji ga vode. Normalno da ima i stvari koje nisu dovoljno kvalitetno rađene. To ćemo pokušati mnoge stvari. Ima dosta stvari. Naprimjer, ono što je meni smetalo, to je da su se često probijali neki rokovi. Sad ne zato što se probija rok. Rok može da se probije. Zato što se ne izlazilo pred ljude pa da im se kaže koji su razlozi. Neko postoje objektivni razlozi pa se onda tu ulazilo u neke... Znači, bilo je sigurno stvari. Čini mi se da je, recimo, komunikacija s građanima nije baš bila uvek najbolja. Da su stvari koje ste želeli da uradite, niste uspevali to da spustite na najniži nivo do ljudi. Znači, to je tih 20% koje bi trebalo da se promeni. Malo banalizujete sada stvari. Niste me pustili da završim ovaj prvi deo šta je dobro, onda ste krenuli na šta je loše, onda ste krenuli da banalizujete
Nije to tako. Malo je to ozbiljnije. Ja se trudim da budem poprilično ozbiljan o ovim stvarima. Znači, puno dobrih stvari je urađeno. Kažem, urađeni su ključni infrastrukturni projekti. Beograd je zaista danas, možemo slobodno kažem, postao metropola. U Beogradu su započete stvari koje nisu rađene po 30-40 godina. Počinje se gradnja metroa. Trebalo bi se završiti za obilaznica. Počinjemo implementaciju ozbiljno BG voza. Rade se, Beograd na vodi je projekat koji, kakav Srbija nije imala poslednjih 30-40 godina, znači puno dobrih i kvalitetnih stvari. Na kraju krajeva, Beograd danas jeste, slobodno mogu da kažem, neka vrsta istočno-evropskog Njujorka i mi treba u tom pravcu da nastavimo. Kažem, bilo je onih stvari koje su bili manje dobri, bilo je i stvari koje su bile loše, koje treba da pokušamo da izbacimo, ali ja mislim da je najvažnije da treba da spustimo tu komunikaciju sa građanima na onaj najniži nivo, da pokušamo da učinimo da nam ljudi budu partneri, da budemo spremni da prihvatamo sugestije i onog dela građana koji nama ne daju glas, koji za nas ne glasuju, da budemo spremni njih da saslušamo, da učinimo njih partnerima, da budemo spremni da razgovaramo sutra i sa opozicijom, da budemo spremni da sa opozicijom sarađujemo oko nekih stvari. Znate, ostrašćenost u politici nikad nije dobra. Ali ako može negde da se provuče, to je možda nacionalna politika oko nekih velikih nacionalnih tema. U lokalnoj politici mislim da je ostrašćenost nešto što je nedopustivo i ozbiljni ljudi koji vole svoj grad, koji vole svoju opštinu, ulicu i tako dalje, oni treba da budu spremni da čuju i one koji nisu na njihovoj strani i da zajedničkim snagama mnoge stvari urade. Čujemo kao da kažemo vašu pruženu ruku zapravo kod drugoj strani. Naše ruke će biti raširene i otvorene svima. Kaže, mi smo spremni da razgovaramo sa svima. Na kraju krajeva mislim da sam na Novom Beogradu ja to i pokazao u praksi, ne samo u delima, ne samo u rečima. U tri mandata koliko sam dobio na Novom Beogradu sam sarađivao sa svim mogućim strankama, od ekstremne levice do ekstremne desnice, od LDP-a, Socijalističke partije Srbije, Radikalne stranke, Demokratske stranke, evo sad sa Srpskom naprednom strankom, prema što sam ušao sam sarađivao, strankom Rasima Ljajića. Ne postoji stranka s kojom nisam sarađivao i uvek smo uspevali da nađemo zajednički jezik i uvek smo uspevali da uradimo dobre stvari za Novobeograđane. I pokazali smo da na lokalnoj politici možete da nađete zajednički jezik sa ljudima sa kojima se možda na nacionalnom nivou ove i ne slaže. Tako da, eto, to će negde bude, ajde da kažemo, model sa Novog Beograda. Sve one dobre stvari pokušamo da preslikamo na čitav grad. Svi ljudi koji za sebe imaju rezultate. Znači, prvo sam čovjek koji izuzetno poštuje i trudi, radi sve ono što je urađeno u Beogradu posljednjih, kao što sam rekao, 7-8 godina. Ljudi poistovećuju tim sa kabinetom. Kabinet gradonačelnika čine pomoćnici, zamenici, gradski menadžer, to je 7-8 ljudi. Pravi tim čini najmanje nekoliko desetina ili stotina ljudi. Znate šta znači voditi neko beogradsko javno preduzeće, biti gradski većnik, biti gradski sekretar. Znači, to su izuzetno odgovorni i važni. Sve je to tim ljudi. Nakon toga mora da ostane jedan deo ozbiljnih ljudi takođe u gradskom parlamentu koji će voditi računa o uredbama koje donosite, o planovima koje donosite itd. Znači, tu je u najmanju ruku nekoliko stotina ljudi, a nekoliko desetina, da kažemo, je najuži tim ljudi. Što se tiče kabineta, to je logično da će, verovatno, kažem, ponavljam, ukoliko Beograđani nama daju poverenje i ja budem dobio priliku da budem gradonačelnik, to će biti ljudi s kojima sam ja do sad radio, koji imaju najveće poverenje, a što se tiče tog šireg tima, ljudi su i oni koji su dobro radili, koji su sebe ostavili dobre rezultate, ima ih puno u ovoj vlasti, a ću biti spreman, oni budu želeli, naravno, da sa njima sarađujem. Zašto ne? Digla se džeba oko te izjave gde sam ja rekao da on neće biti u moj najbližih saradnika, citiram. Pa ja sad mogu da nabrojim 100. Jasnu razliku između tima i liste. Pa ja mogu da nabrojim sad još 100 ljudi koji neće biti moji najbliži saradnici, a koji će biti tu. Znači, koliko on bude želeo da nastoji se graju gradom Beograd, ja nemam nikakav problem. Sad kako, gde, na kom mestu, u kom svojstvu, pa a Zorana Radojičića svi zaboravlja. Pa on čovjek bio gradonačelnik 4 godine. Mislim, nekada imam utisak da ga mediji vaše kolake. Ali nije bilo nesuglasica vaših sa njim? Pa a kako znate? A koje su bile u javnosti s Vesićem, aj recite. Pa dobro, ajde da se vratimo na tu izjavu pre ulaska vašeg u SNS, gde on kaže da biste trebali da se naučite dobrom ponašanju. Pa to je njegova izjava, nije moja. Kažem, Zoranu Radojičiću, recimo, njega preskače čovjek bio gradonačelnik. Sad, nekada mi se čini da i neke vaše kolege ga tretiraju kao da je bio lift boy, bez obzira na to što je on možda malo čovjek bio povučen. Mislim da je takođe, znate, dao je na jednoj relaksaciji, ne kažem sad vama direktno, mislim da čovjek dosta svojim ponašanjem je relaksirao neke,
međupolitički odnose. Čovjek je jedan pristojan, fin, kulturan. Naravno, nije bilo lako odmah se uklopiti i došao iz potpuno neke druge sfere, ali mislim da je on takođe dao svoj značajan doprinos Beogradu ove 4 godine. Dakle, ne samo on, ima tu puno gradskih sekretara, gradski urbanista, direktori preduzeća koji su zaista napravili dobre rezultate. Evo, ja mogu da kažem, recimo, Čistoća u Beogradu posljednje 3-4 godine značaja promjena, na primjer. Beograd ima ozbiljan problem, recimo, sa Čistoćom. Može još da se poboljša, ali ima tu puno ljudi kvalitetnih koji mislim da su dobro radili svoj posao. Naravno da je bilo i propusta. Drugo, znate, dok ne uđete u sistem, dok ne vidite gde škripi ovako s polja, nekad to može da deluje i savršeno. Sigurno da tu ima i stvari koje ćemo pokušati popraviti. Ja ne znam da li će ta baš kandidatura njegova da bude eventualna kandidatura obelodanjena na tom glavnom odboru, zato što do predsjedničkih izbora ima još 15 dana nakon raspisivanja parlamentarnih i gradskih. Što se tiče Srpske napredne stranke i svih nas tamo, tu nema nikakve dileme. Mi boljeg od njega nemamo i to je sada pričati sad o tome, mislim, po meni baš malo ide plasirano. Na njemu je. Da njegova odluka, znate, on ima i neke svoje jednačine, on ima svoju porodicu, on ima, mislim, neki svoj život, ako ga uopšte ima posljednjih 10 godina. I samo je na njemu. Što se tiče organizacije, tu nikakvih dilema. Ja još nisam čuo da postoji jedan čovek koji bi to doveo u pitanje i koji smatra da imamo bolje kandidata od njega. Na kraju krajeva, on jeste personifikacija svega onoga što je uređeno posljednjih 10 godina. Prvi čovek je naše stranke, prvi čovek je države. Negde ja sam to i rekao, je tvorac je ove sad savremene srpske politike i ukoliko on bude smatrao da treba da ide dalje, ja apsolutno ću imati svu našu podršku i svima nama bi bilo daleko lakše da on to prihvati. Sad kao ja njega nešto da ubeđujem, to mi je malo, moram da priznam, onako čak i nepristojno i na bilo koji drugi način, ali svakako da je to samo na njemu odluka što se tiče svih nas, to nema nikakve dileme. Mislim da je njegova bezbednost ozbiljno ugrožena od onog dana kad se ušlo u obračun sa ovim najsvirepijim krakom Kavačkog klana. To je ta Belivukova ekipa beogradska koja se svakim danom otkrivamo neke nova zverstva i pitanje da li su ovakvi zločini uopšte poznaju na ovim prostorima neko civilno vreme. Obično to u ratno vreme bilo, ali u normalnim okolnostima takve stvari se nisu dešavale. Ovo sada, informacija koja nam je došla od te evropske policije, je samo jedan najviši nivo alarma koji može da se upali, jer dali su konkretno imena i očigledno se krenulo u tu neku konkretizaciju i realizaciju onoga što je negde započeto, ideja koja je onog momenta kada se ušlo u obračun s klanom. Mislim da država mora na sve načine zaštiti svog predsjednika. Znači, ukoliko budemo dozvolili, ne daj Bože, da nam se ponovo ponovi ono što se desilo pre 20 godina, onda zaista treba svi da tražimo da nam uvedu protektorat ovde, nismo onda u stanju sami o sebi da brinemo. Tako da tu nemam nikakve dileme i siguran sam da će naš bezbednostni sektor to da uradi, zaštiti njega i njegovu porodicu i na kraju krajeva zaštiti državu i naš državni aparat.